Ćao drugari i dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Milanius i u današnjoj epizodi radimo nešto novo, nešto sveže, nešto drugačije, a to je pre svega pregled najnovijeg albuma Topsove Lige šampiona za sezonu 2022-2023 i naravno posle toga ćemo malo verovatno i da otvaramo neke kesice. Nikad do sad nisam otvarao top sličice, znači otvarali smo one kartice meča Texa, ako se svećate u jednom od prošlih klipova, međutim, ovo je sada prvi put da se susrećem sa njihovom ligom šampiona i ovo je, što se kaže, najnovije, znači ovo je sveže, taze i zanima me kako će da izgleda. Evo kako izgleda, ovo je kao neki stiker kolekcija, kao dobijemo nekoliko kesica, ovo mi valja šest, trebalo bi šest kesica da dobijemo. Ovako izgleda inače kesica. Evo je kako izgleda kesica Topsove sličica. Ono što je zanimljivo, Topsove sličice dolaze sa 10 sličica u svojoj kesici, umjesto 5 kao što su Paninive bile. Tako da će ovo biti jako interesantno, ali pre nego što ovo budemo otvarali, ajde prvo pogledamo kako je album. A vi drugari, prvo što možete uraditi jeste da lupite like i da ostavite subscribe i da mi kažete da li želite još da vidite otvaranja Topsove lige šampiona. Ovako izgleda album. Album izgleda cool, ali ajde prvo da otvorimo mi ovo ovde. I da vidimo ovaj, kako će ovo sve da izgleda. Jedna kesica i album, to je ono što dobijamo. Inače, trebalo bi da se pojavi sad u svim trafikama najnove Liga šampiona njihova. I evo kako izgleda album. Album izgleda zapravo veoma cool, veoma izuzetno kvalitetan album. Isto velikog formata, ali zaista jako, jako lepo izgleda. Vidimo naslovnicu, vidimo dosta poznatih igrača na naslovnici. Tu je Mbappé, tu je Haaland, tu je Benzema, tu je Van Dijk. Tako da imamo tu dosta ove igrača koji su veoma poznati i ajde sad vidimo kako ovo zapravo izgleda, zašto se nikad nisam susreo sa Tops albumom i zanima me kako će ovo da izgleda. Au, ljudi, ovo je stvarno mega premium. Dobro, i ovde sad imamo ove prve sličice koje se lepe i dobijemo neki ovdje reklamni materijal. Ovo mnogo dobro izgleda pre svega. Lista svih timova koji učestvuju u Ligi šampiona, očigledno, jako lepo. Ajde vidimo dalje kako izgleda ovo. Timovi sezone, standout performers, ok, kao vjerojatno neki bolji igrači. Au, gledajte kako izgleda ovaj album, zapravo ovaj album izgleda bolesno dobro. Čudno mi je ovo zalepljenje, će biti malo čudno, definitivno, ne razumijem kako ovo funkcioniš, ili su možda to take sličice. Vjerojatno su to take sličice. Au, ovo dobro izgleda, ovo je AC Milan, ok. Onda imamo Ajax, dobro, Ajax, Milan. Atletico Madrid, mnogo mi se sviđa kako izgleda za sad. Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Borussia, a vidite kako kad je druga boja, odmah se meni boja ovoga, ovo mi se jako sviđa. Ovo je zaista fantastično, ovo nažalost nemamo na FIFA 365, ali ovaj album deluje bolesno dobro. Celtic, jao, imamo i... Jao, Celtic, čoveče, ok, sljedeći put će bude dres Celtica, neće biti Manchestera. Chelsea, au, ali ovo dobro izgleda, Club Brugge. Onda imamo Eintracht, što imamo dalje, Barcelona, naravno bez Barse ništa, Bayern München, ljudi, znate koliko je, ovo je najkvalitetniji album koji sam u životu koristio, najiskrenije. Milan, Inter Milan, naravno, au, brate, Porto, kako dobro izgleda ovaj album. Salzburg, okej. Juventus, vidite koliko dobro izgleda ovaj deo gde je Juventusova. Fantastično, Liverpool, čujete kako krcka albumu, zato što je Guns nov. Manchester City, dobro, imamo dosta timova, zaista imamo brdo timova ovde. Olympique Marseille, šta je sledeće? Paris Saint-Germain, Leipzig, ok, Red Bull Leipzig, Real, Sevilla, šta je ovo, Shakhtar, verovatno, Shakhtar, ok, Shakhtar je tu takođe. O, jesmo preskočili ovdje? Nismo. Sporting. Tottenham, kako dobro izgleda ovo belo sa plavim, mnogo dobra kombinacija. I šta sad ovo, Global Game, ovo je sad nešto drugo. Dobro, ovo su neke druge sličice u pitanju. Vidimo Vlahovića ovdje, vidite Vlahovića odmah tu. Dobro, ovo izgleda fantastično, čovječe. Best of the best. Okej. Šta je sljedeće? Nastavljamo sa best of the best. Ja bukvalno ovde ne znam kako funkcioniš, kažem, nikad nisam punjavao album, ne znam šta sve ima ovde, ali ima svega i svačega. All time records. Ok, ovo su kao rekorderi, vjerojatno igrači, vrhunski neki. Dream team. Ok, imate i dream team da stavljate. UEFA Champions League Legends, legende Lige šampiona.
I sad imamo ovde, šta je ovo? Je ovo ženski futbol, vjerojatno. Ha, Liga šampiona za žene, okej. Okay. I sad imamo ovde neki update set. Dobro. Ovo su update sličice, okej. Okay. Vjerojatno za transferi za drugi klubove, iz drugih klubova, najvjerojatnije. I to je manje više to. Imamo još jedno ovde, vidite, imamo ovde 661, još jednu sličicu. I to je to, ljudi. Album izgleda bolesno, najiskrenije. Ovaj album izgleda toliko bolesno, toliko dobro da ja nemam reči. Mnogo mi se sviđa ovaj album, iskreno jedno čekam da otvaramo. Jedno čekam da krenemo da popunjavamo i ovaj album. I ajde vidimo šta kaže Topps Liga šampiona. Prvi put otvaram njihove sličice, ne znam šta da očekujem najiskrenije, ali definitivno, ovo se ovako, nova faza se otvara. Dobro. I ovde odmah dobijamo Gosensa. Ali kako je ovo kao neka srebrna, ipak su one kao drugačije su sečane sličice, vidite. Sličice ipak imaju sečanje kao od u albumu, iako su kockaste, znači ipak imaju ovako ovde, vidite. Ovako imaju sečanje, kao neki zanimljiva fora, skoro sviđa mi se, zapravo nije loša fora. Ok, dobili smo Gosensa sa srebrnim ovim kao ramovima, kako god to da nazovemo. Dobro. Lorentea. Gosens, Lorente. Locatelli iz Juventusa, dobro. Eintracht, igrač Eintrachta. Onda ide Kristijan Pulišić, fantastično, mislim da nas sere. Kak igrača dobijemo, dobili smo igrača Sportinga, mislim da je ovo igrač Sportinga. Tako je. Foden iz Manchester City-a. Onda Bregvin iz Ajaxa. I sad dobijemo ovde Paolo Maldinija smo dobili, to srebrna, wow, kako izgleda bolesno ova srebrna sličica. Kako dobro izgleda ova srebrna sličica Maldinija, ovo je vratno taj Legends deo, tako? Pretpostavljam da je to kao Legends. I na kraju smo dobili isto tako srebrnog Pepea. Srebrni Pepe Respect piše ovde. Ljudi, ovo izgleda previše dobro. Ove sličice izgledaju previše dobro, predobro izgledaju sličice, iskreno. Baš sam udušenjen kako izgleda. Ajde stavimo ovako ovo, Maldinija stavljamo ovde. Jako zanimljiva priča, nevjerojatno šaren album. Tako da sad kad smo se upoznali s tim, imamo ovde još jednu kesicu koju možemo da otvorimo. Ajde da otvorimo sljedeću kesicu. Šta dobijemo iz ove kesice? Znači, iskreno jako mi sviđa ovo što vidim. I sviđa mi se što ovako su obrnute sa strane. A više sad su mi, obe su mi obrnute sa strane. Ok, možda, šta je ovo? Dobili smo igrača Sportinga srebrnog, ovo je vjerojatno Paulinho, ok, Paulinho, on je kao bitan igrač, ide ovde, i ovde smo dobili, šta je ovo? Salah! Dobili smo Muhameda Salaha, fantastično, kao Legend, da li je ovo Legend kartica, vjerojatno jeste Legend kartica. Sliči se izgleda bolesno dobro, evo ga ovde pored Maldinija. I sad idemo dalje sa ostalim igračima koje smo dobili. Dobro, Diaby, Jota. Esuego, Reina, dobili smo Reina, Borussia Dortmund, Tukamendi, Galeno, Danilo i na kraju dobijamo Gersona. Okej, znači dobijemo u suštini 8 standardnih igrača i onda dobijemo, koliko vidim, jednu ovako srebrnu i jednu kao specijalnu sličicu. Tako deluje za sad, makar za ove dve kese što sam otvorio. A mi, ajde sad da otvorimo ovaj paket. Od 6, promo paket od 6 kesica, cena ovog paketa je, ja mislim, 500 i nešto dinara, čini mi se. Mislim da je pisala negde cena, ali sad ne mogu da vidim gde sam je, gde je ostavljena, ali nema veze. Ajde ovo da otvorim, ovo je papirni, znači papirni kao booster, možemo tako da ga nazovemo. Znači, otvaramo ga ovako. I ovde bi trebalo da se kriju naše kesice, evo su ovde kesice. I ovo možemo sad da ostavimo sa strane, ono više ne treba. Znači ovde imamo, evo su ovde, imamo 6 kesica Lige šampiona najnovije. Kese izgledaju zaista strava, jako mi se sviđaju. Ajde stavimo ovde i da nastavimo sa otvaranjem i da vidimo šta ćemo dobiti u sledećim kesicama, koje zaista izgledaju mnogo cool, mnogo mi se sviđa, mnogo je dobar fazon. Neobično mi je da imam 10 sličica u kesici takođe, to mi je ono baš, iskreno, ne mogu da se naviknem na tu priču. Ali očigledno da ćemo morati da se navikavamo polako. I šta smo dobili ovde? Sad imamo dalje sa sledećim igračima. Imamo dosta igrača. To je kao da otvorimo dve kesice praktično. Ne kesice kao dve za nas. Koji smo navikli da imamo 5. Ok, Laimer. Idemo dalje.
Šta je ovo? Mari, malo mi je nezgodno, također što mi prs mi stoji ovdje, ono preko imena, ne mogu da pročitam ime igrača. No, igrač Porta, Juventus, McKennie, dobro. Igrač Šaktjora, Sterling iz Chelsea, sjajno. Leao iz Milana, Fabinho iz Liverpoola, sjajno. Bregvin, ok, iz Ajaxa, ja mislim da je ovo, je li ovo duplikat? Ja mislim da je duplikat, ja smo dobili prvi duplikat. I šta smo sad dobili? Dobili smo Putelas iz Barcelone, ovo je ženski futbal, ok, ženski futbal. I na kraju dobijamo srebrnu Bore iz Eintrachta, ok, znači srebrni ide ovde. I ovaj kao specijalna sličica, ovaj put ženski futbal Barcelona. Ali nema veze, ok, ide i to s ove ovde strane. Veoma, veoma interesantno, veoma, veoma zanimljivo. Sviđa mi se kako ovo deluje najiskrenije. Ajde da vidimo dalje, da vidimo šta nas dalje čeka, šta je sledeće u kesici, šta nas čeka. Znači, sada možemo već da krenemo da ih otvorimo polako. Znamo šta da očekujemo, znači imamo 8 standardnih igrača i onda imamo dve retke sličice, što se kaže. I da vidimo šta je sledeće, ovdje smo dobili Casemiro iz Real Madrida, fantastično. Korea iz Atletico Madrida, Gnabry iz Bayern Minhena, imamo onda klub Briži igrač, Rakitić iz, šta je ovo, ko je ovo tim? Ovo je španski tim, ali nemojte mi zameriti, ne mogu setiti mojeg logoa, napišite u komentarima kojeg tim u pitanju, Sporting Lisabon, Reis, imamo Manchester City igrača, imamo Leverkusen i evo ga sad opet nova ovaj, retka kartica, ovaj put ženska igračica Juventusa, opet ženski futbal, što je cool, dobili smo dva ženska futbala, jedan za drugim. I na kraju srebrna Messi, jel moguće? Messi, legendarna sličica, očigledno je li tako nešto u pitanju, best of the best, što se kaže, koliko dobro izgledaju ove srebrne sličice. Messi, Paris Saint-Germain, prelepo izgleda, ovo zaista izgleda prelepo, au, koliko dobro izgleda. Znači, kakva sreća, otvorili smo Messi, sličica broj 506, ovo ćemo da odvojimo ovako sa strane, zašto ipak je to best of the best i nećemo da se zezamo sa GOAT-om, GOAT mora da ima svoju poziciju, a mi otvaramo dalje. Ajde imamo šta nas dalje čeka u sljedećoj kesi Tops Lige šampiona i jako uzbudljivo otvaranje, ljudi. Mislio sam da neće biti toliko, ali zapravo ovo je neverovatno kako je uređeno, kako izglede ove sličice i kako se ovo funkcioniše, ono nam se malo zalepilo, ok. Da vidimo šta smo ovdje dobili. Inter, ok, Inter Milan. Dobili smo Celtic, a Jetty iz Celtica, onda ovde imamo Red Bull, golman Red Bulla, Olympic Marseille, Mbemba, ok, onda dobijemo Borussia Dortmund i dobijemo sada opet igrača Paris Saint-Germaina, Holandjanin, ok, Spence iz Tottenhema i sada dobijemo Ansu Fatija kao sledeću srebrnu karticu i na kraju, je li ovo Luka Modrić? Tako je, Luka Modrić. Zlatna, ovo paralela, ali mogu da zovemo ovo paralele, daj se izgleda fantastično, ljudi, znači, pogledajte kakva je kvalitet ovih sličica, kakve su, ovo su najbolesnije srebrne sličice koje se ima vidu u životu, najiskrenije, stavljamo ga ovde, i na kraju dobili smo srebrnu Taremi iz Porta, oni idu ovde s ove strane, znači, ostajem bez teksta, najiskrenije ostajem bez teksta, ali ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerojatno kakve sličice dobijamo mi ovdje. Opa, idemo dalje, otvaramo, znači, prezadovoljno sam, dobili smo neku oborenu sličicu, vidjet ćemo šta je to. Prezadovoljno sam kako sve za sad izgleda. Ok, Hasselberg iz Red Bulla, ok. Griezmann, Antonio Griezmann, Atletico Madrid, Koman iz Minhena, onda klub Briž, golman klub Briža, onda posle toga Jordan iz kluba kojeg ne mogu setim koji je, Kalulu iz Milana, fantastično. Lenglet, to jest Lenglet iz Tottenhema, dobro. Alvarez iz Ajaxa i opet dobijamo paralelnu karticu Angel Di Maria, koji izgleda apsolutno fantastično. Nakon čega dobijamo, šta je sad ovo, čoveče? Šta je sada ovo? Leao i Diaz, ovo je kao neka grupna, ne mogu ni ja više da znam šta je, ali u suštini igrači Milana. Sličica broj 44, tako da me zanima gde će ovo da se lepi. Ajde stavimo ovako ovde, pošto je kao drugačija sličica. I naravno, Angel Di Maria stavljamo ovde na gomilu. Brate, kako dobro izgledaju ove sličice. Ove sličice izgledaju bukvalno, apsolutno, neverovatno. Tako da, ajde se nastavimo dalje sa sledećom kesicom koju imamo da otvorimo danas. I vidjet ćemo šta je sledeće što imamo ovde. Ok, evo ga. Da vidimo šta je sledeće.
Za sad ne mislim, evo ga Dukamendi, on je zapravo duplikat, ali slabo duplikata smo dobili, sad što je jako dobro. Starfield iz Celtica, Zakira, Juventus, Kamada, Eintracht, dobro, Brandt iz Borussia Dortmund, šta je sad ovo? Tops, je li ovo sličica broj 1? Jesmo dobili sličicu, je li ovo sličica broj 1? Sličica broj 1! Strava, apsolutno strava. Ok, nju stavljamo ovdje pored Mesija, sličica broj 1 ide pored Mesija, mi nastavljamo dalje sa otvaranjem. Kunte, ok, Liverpool, Leverkusen, i sada dobijamo novog igrača. U pitanju opet ženski futbol nas baš hoće. Igračica, odnosno vratno golman Juventusa, u pitanju je ženski futbol, kako se pravi posije ove sličice. I posle toga dobijamo srebrnu Reus iz Borussia Dortmund. Tako da ovaj, on je vratno kapitan, vratno su kapiteni srebrni. I ovo je sada posljednja kesica za danas. Za današnje otvaranje, drugari, lupite like, ostavite subscribe, napišite mi šta mislite o najnovijoj Topsovoj Ligi šampiona, kako vam se sviđaju ove sličice, da li planirate da skupljate ovu Ligu šampiona, po meni hype je ogroman, zašto ovo je nevjerovatno kako se proizvodi, znači kvalitet ovog proizvoda je pre svega nevjerovatan. Inter Milan, ok, igrač Milana, idemo Martinez Porto, Groecka iz Bayern Minhena, ne znam ovog igrača, imamo igrača Šahtjora, N'Golo Kante iz Chelsea, naravno, ovog lika, ne znam koji je igrač, napišite ako je dobar, Alvarez, mislim da je ovo duplikat iz Manchester City-a, i sad smo dobili opet nešto, Next Gen Gavi, dobili smo Gavijevu sliku kao Next Gen, dobro, ajde da ga stavimo, nemam pojma, stavit ćemo ga ovdje, i sad dobijemo sljedeće, ovoga prvi igrač, koji nije ženski igrač, mislim nije, ali Courtois, ne znam kako se izgovara, uglavnom golman Real Madrida, i koliko sija ova sličica, ne možeš da pročitaš ništa čovječe koliko sija sličica. Fantastično, napišite mi u komentarima kako se izgovara ime ovog golmana. I posljednja sličica koju ćemo dobiti za danas jesu igrači Intera iz Milana. Ne, ovo je Klub Briž zapravo, nije Klub Briž, joj, za malo da napravim veliku režbu. Igrači Klub Briža kao duet, kako je da ih nazovemo, i to je to, drugari. Bombastično otvaranje, dobili smo ladno Mesija, ajde samo da skupim i da rezimiramo šta smo sve dobili od ovih fancy sličica, tu sam za koji trenutak. U redu, dragari, u današnjoj epizodi smo prelistavali najnoviji Topsov album za Ligu šampiona sezona 2022-2023 i evo su najbolje sličice koje smo izvukli danas, naravno sve sličice koje smo danas izvukli su fantastične. Znači, sličica broj 1, dobili smo sličicu broj 1 i onda kreću srebrne sličice srebrnih igrača, koje izgledaju apsolutno bombastično, ako mene pitate. I onda nastavljamo sa duplim sličicama, dobili smo dve, Milan i Klub Briž, i onda da kreću fancy sličice, ženski futbal, legendarni igrači kao što je Salah, Maldini, golman Real Madrida, onda opet malo ženskog futbala, pa onda Angel Di Maria, pa onda Luka Modrić, pogledajte koliko je dobra sličica Luke Modrića, pa opet ženski futbal, i onda na kraju dobijamo Goat i naravno Gavi ćemo staviti pozadi, ali na ovome završavamo, na Goat Messiju, best of the best, apsolutno se slažem da je best of the best, sličica je apsolutno fantastična. Drugari, lupite like, ostavite subscribe, javite mi da li želite da nastavimo sa otvaranjem Lige šampiona, ja mislim da je ovo nešto nevjerovatno, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!